Poštovani gledalci, čuli smo najvažnije vesti, čuli smo vremensku prognozu, a u nastavku jutarnjeg programa čućemo šta nas to očekuje sledeće godine i šta nas to očekuje do kraja decembra. Moja gošća ovoga jutra je divna Marina Tomašević, vizionar. Gospođo Tomašević, dobro vam jutro pre svega i dobro mi došli. Dobro jutro, Andreja, i bolje te našla. Da li možemo da krenemo ovo gostovanje od onog klasičnog pitanja, ali negde zaista... Možda prvo da pozdravim sve gledalce, verne pratioce Happy televizije, da pozdravim sve tvoje koleginici, ovim putem i moju Aleksandru Brčić, da se što pre oporavi. I Aleksandru, pridružujem se i ja. Tako je. I naravno da pozdravim moje dete, moju snaju i sve dobre ljude moje u Slaviji. Ja se pridružujem pozdravima i evo, htjela sam da krenemo ovaj razgovor od pitanja kako ste. Pa moram da kažem, ja sam odlična. Ne sam da kažem ni da sam loša ni dobro, odlično sam. Odlično. E, onda smo spremni i možemo punom parom da krenemo. Evo, ja u najavi sam... A pričat ćemo do kraja godine, s obzirom da ću ja ući u jedan mali deo, da kažem, u poredih nekih meseci i po dana, da kažemo 23. godine, jer ja ću to rezimirati čak i kroz moju emisiju što prate pratioci i gledoci Vizionsko vreme sa Marinom Tomašević, kao i kod vas ovde. Evo da krenemo od toga što nas očekuje do kraja decembra. Počeli smo vi i ja razgovor i pre ove emisije. Složili smo se da nije bila ni malo laka godina, međutim, ajde mi da krenemo na neke vedrije, lepše, pozitivnije teme, da malo unesemo... Imamo još uvek ta teška dešavanja do kraja godine, ali kad bi to se preskočili, da više ne pričamo do samo kraja što nas sve čeka. Prvo da hrišćanima poželim sutra Svetoga Nikolu, da čestitamo, čak i meni i mome sinu čestitam. I danas detinci jeste, prvo da počnemo od toga što je jako bitno. Evo na vreme obaveštavamo svu decu. Da, i Sveti Nikola i sutra, eto što se kaže, i neka bude i bolesnima i nesretnima i ljudima koji planiraju mnogo toga do kraja ove godine u narednoj, da bude na sreći i na uspehu i na bričetu. A prema vašim saznanjima, eto šta nas očekuje, ja bih voljela da uradimo posle jednu retrospektivu ove 2022. To ćemo ostaviti za malo kasnije. Retrospektivu, ako bi radili sada od početka, mi imamo gotovo dosta neprijatnosti u ovoj godini, počeš i od januara, februara, pa od Ukrajine, Rusije, rata koji je započet, koji se nastavlja, to nema još uvek kraja. Počeš i od nestanka maloga Mateja Jadnička koji se to pronašao nakon 5 meseci u kakvom stanju, da kažemo, kraj. Tama i godišta ta, 94. 5. godišta, da ja tu decu polazim od moga sina koji je to godište, još uvek moram da upozorim, barem na još prva 3 meseca kada je ova godina kraj i prva 3 meseca u narednoj godini, dok Pluto ne uđe u znak Vodolije i Saturnov povratak koji čeka tu generaciju koju u znaku Riba bio, te 95. godište, i generacija koja će se mučiti, mučiti i stati zaista na svoje noge na ove nebrojene, stresne probleme, kontuirane koje su zaista bili. Kada možemo, evo, baš za tu generaciju, pitam i ja spadam u tu generaciju i izuzetno me zanima, evo, rekli ste prva 3 meseca naredne godine zajedno sa završetkom ove godine, jednostavno da prijela očekuje neki procvat, neki boljitak, nešto pozitivno. Ja moram da kažem da mi sad u ovom decembru mesecu imamo veliku promenu na nebu i planetarnu, ulazi nam ponovo Jupiter u znak Ovna. Time samo što imamo Veneru koja je onako malo i ružna u znaku Jarca, koja je tamna, koja donosi tu depresiju, anksioznost, pa i problema, da kažemo, da se nastavlja zbog Marsa koji je u retrognom hodu, a on donosi upravo ove probleme koje sam ja i pričala na tu temu, da će hitne pomoći imati pune ruke posla, a to se upravo bazira na kardiovaskularni sistem, pritisak i, da kažemo, depresije, psihogene bolesti i astma, tako je. Da. Šta nam, evo, ono što stvarno zanima, mnogi će reći zanima dame, ali ja moram da kažem da to baš i nije tako. I muškarce zanima šta nam donosi ljubav, jeste. Iako to oni možda neće ovako javno i transparentno da kažu da o tome razmišljaju, bar i muškarci koji su slobodni, neće da kažu da o tome razmišljaju i da sigurno priželjkuju ljubav. To je negde u instinktu svakog čoveka i svačija potreba. Ali evo, ako nećete da pitate, mi ćemo da vam kažemo.
šta nam donosi ljubav, šta nam donosi evo i sama završnica ove 2022. barem kada govorimo o tom aspektu ljubavi, a šta nas očekuje naredne godine? Da kažem ovako, hoćemo da pričamo o generacijama, tako mi je lakše. Kako da vidim? Da kažem koja će godišta koja su sama i usamljena ući, ali sama, muškarci, jel, i single koji su, i žene to važi, pa sad ko se tu nađe, a naći će se određene osobe, a ima ih. Ovako, krenut ćemo od 85. 6. 7. 8. Znači, koji se do sada nisu ženili, nisu stvarali porodicu. Evo, idealna prilika, naredna 4 meseca, što bi to trebalo da se iskoristi. Onda ćemo pričati upravo o tvome godištu, koji su potpuno sami, ne govorim o mom sinu koji je u braku, koji čeka i drugoj detence, govorim o single muškarcima i ženama. Znači, idealan je period, pa sad kad uđe januar, u drugoga ulazi Venera u Dolu, januar, februar, mart, za nešto ozbiljno. Onda ćemo da pričamo o generaciji 60. 61. 2. 3. koji su sami. Apsolutno imaju sada, da kažem, jako bolji period i ne samo za ljubav, čak što je više koji su ljudi sad na sudu ili praktično čekaju uspehe oko prodaje nekretnine, razna dešavanja. Ovo važi čak i za tu generaciju. Onda ćemo obuhvatiti 68. i 9. godište koje je u turbulenciji bilo zbog Saturna u Ovnu. Njim rastrećenje dolazi sa martom naredne godine. Ne može do kraja, nažalost, ali kažem kada im počinje. Da li će, evo sad smo govorili o ljudima koji su slobodni. I da ne preskočujemo 30, 40, 50, ajde da sada se gledaoci ne bi na mene naljutili. Kada je zdravlje u pitanju, evo, upozorit ću tu generaciju još uvek na problematiku, ali ću ih obradovati ukoliko čekaju da prinovu u porodici, da je neko dece postaju bake ili će tek da postanu u ovoj narednoj godini. A moram da upozorim, ima tu dosta generacije između 55, 6, 7, 8, 9, koji su sami usamljeni, evo njima naklonjena situacija. No, novogodišnja noć je ovako, da kažemo, jako teška ove godine, kao što je bila i prošle godine. Pa sada, da kažem, ona će nekim ljudima doneti sreću, a nažalost nekim ljudima, znaš li, sama nesreću. Ne može sve da bude na istom talasu. Ali kao noć je praćena veseljem i mnogi će, da kažem, baš u toj noći ući u neku priču, pa će to zaživjeti i bit će ovako lepi dan. I pošto je Venera na izmaku jarca i kako bude izlazila u oči 30. na 31. da kažemo januar, donosi čak i srećne okolnosti. A time ćemo i čestitati jarčevima rođendane koji počinju sa 23. decembrom. Što se tiče ljubavi, ovaj period u ovoj drugoj polovini decembra meseca je odličan i fantastičan. Ja samo neću preporučiti kad ide Merkur retrogradan, a imat ćemo ga u retrogradnom hodu, znaku jarca, malo će nas onako gušiti dosta i kad je saobraćaj u pitanju i gužve i letovi će kasniti, mnogo toga će biti u zakašnjenju. Eto, to će nas malo onako, da kažemo, iritantno će nam biti u nekim situacijama, jeste. Ali, zato nam i dolazi hladnija zima, da kažemo, stante ledenom kreću i da će neka mesta biti i zavejana i praćena raznim, da kažemo, nepogodama i neprijatnostima. Moram da vas pitam, evo, govorili smo o ljubavi, da ostanemo još koji minut u toj temi, pa ćemo da pređemo na neke druge teme, ali me interesuje, govorili smo o ljudima koji nisu u vezi, koji nemaju partnere, a mnoge... Ali ću da istavim ovako, da to sada najviše važi za zodijačke znakove Ovna. Evo, ja sam Ovan, pa ću posljedno da se pretvorim u uši, izvolite. Za Ovnove sada kreće jedan fantastičan period i moram da kažem da Mars sam, koji je u vašem znaku, Mars je planeta Ovna i planeta Škorpije, kada krene još direktnim hodom, evo vama sreće i uspeha, da kažemo, realno,
sa drugom polovinom januara meseca i samo Venerovo doli, to je pokreću, to nema šanse da prosto može da mi se ovnovi požele. Pa moram da kažem na aspektu po ovaj emotivnog više, a što se tiče posla i karijere, tu neko uznapređenje počinje sa februarom mesecom naredne godine. Malo sada može biti tenzično, umor, zamor, nervoza, napetost, unutrašnji konflikt i tako dalje, ali je prolazno zaista. Evo, kad ste pomenuli karijeru, kada ste pomenuli novac, to je svakako isto vrlo važan aspekt i vrlo važna tema i ljudi uglavnom i polaze od toga, polaze od ljubavi, ali polaze i od karijere. Šta će nam se dešavati na tom nekom poslovnom planu, šta nam donosi? Ne brzati samo kada je ovan u pitanju, važi za obnove. Ne samo ova, evo, možemo da čujemo i za ovna svakako, ali otiču, vraćat ćemo i za bikove, kao moćemo da kažemo kratkim crtama za svih 12 zodijačkih znakova. Što je jako i dobro, da bikovima sad kreću fantastičan period. Oni su malo bili sad, da kažemo, u jednoj fazi i spavanja, i nestrpljivosti, i neprijatnosti, ali bikovima kreću fantastičan period od 24. decembra. Kad je karijera u pitanju bolje finansije, malo im je bio manjak finansije zbog Marsa koji je tu izvlačio par, izvlačit ćuš uvek do Marta, ali emotivna situacija im je fantastična u narednom periodu. Što se blizanaca tiče, blizanci samo treba da povedu računa zbog samog njihovog Marsa koji je tu sada na, da kažemo, eto, infekcije i povremeno tu neku napetost. Ali blizancima ide jedna uzlazna linija i putanja. Neću da kažem da je to baš sad i odmah. To tek kreće od 27. 8. decembra, a njima je idealno vreme januarsko i ja se radujem kada su ti blizanci sada usamljeni ili teže ka emotivnom planu rješavaju gotovo sreću, srećne okolnosti u njihovu korist. Što se rakova tiče, moram da kažem da su rakovi još uvek minus fazi. Jeste, partnerska Venera je ušla u znak jarca, sve je tu u partnerstvu, što ne znači da će svi rakovi sada biti, da kažemo, srećni. Biće tu nekih i napetih situacija, pogotovo sa rakovima koji su u bračnoj, da kažemo, u braku i u porodici. Malo napetija je situacija, ali je, Bogu hvala, prolazne, nije ništa, da kažemo, sa nekim posljedicama i bolje finansije i usta se slede tom znaku. Lavovi tek mogu da iskoriste period ova jarca na svim poljima, a do sada im je bilo jako teško, što verujem da pretpostavljam da znaš da vatreni znaci, ova lav i strelac su bili u minus fazi. I drago mi je što ta tri znaka sada idu u jednu plus fazu kao vatreni znaci. Svakako lepo vest. Device će biti u fantastičnoj energiji. Jesu da će malo ponekad ih zeza, da kažem sad ovako, da se malo našalim retrogradan Merkur, ali to je prolazno karakter, to je njihova planeta, ali će biti boljitka. E, sad, moje drage vage, treba da se još jedan period malo, da kažem, bit će malo napetije, ali uspeh i prosperitet sa baš krajem godine i početak januara pa natamo. Što se tiče vodolija, koje sam i jadne kukale do sada, ja sam taj znak, ali ovom sam poznak, pa onako balansira Mars, pa malo uran. Malo i poznaju, dobro. Jeste. Dobro. Moram da kažem da vodolije sad ulaze u jednu energiju povlačenja, pošto je to sad nama sve ide kroz neku 12. kuću, malo nas to čupa, zavisno si šta smo asident. Ali opet mogu da kažem da vodolije sada koje se slobodne gotovo mogu ući u nešto, dobro, više tajno, ja ne volim kada je tajna veza, ja više čekam, moje vodolice treba da čekaju kad uđe Venera u vodoliju i to je 2. januar. Dobro, pa onako da im gaš krene sa početkom godine, a ovu staru dobrišu, bez trga je glava. Što se tiče i financija i zdravlja, mnogo bolja situacija kod vodolija. Kod dragih mojih ribica, odličan je period ako se sada nešto kladi ili financije i boljitak i njima. Tako je. I na emotivnom planu. Jedino što sad ne bi preporučila da se iko vraća u neku prošlost, bez obzira što su planete u nekoj retrogrednosti, jer to sve što je bilo prošlo, to treba staviti tačku i krenuti napred. Evo, sad smo, ispravite me ako grešim, ali čini mi se da nismo pomenuli Škorpije. Bravo, joj vidiš. Sve u redu, ne, sve u redu. Ja se izvinjavam Škorpijima, dragi. Vrlo interesantan znak. Jeste, Marsova energija. Pa meni je drago što će oni izaći iz jedne, da kažemo, dužeg perioda napetosti
i njima sledi sada bolji dostep kud i kamo period od 24.5. a najbolji period za njih sledi bukvalno od 5. januara naredne godine. Marina, bit će oscilacija, bit će tog balansa, bit će i dobrih perioda, bit će i onih malo loših, ali to je život i to je ta životna ravnoteža koja mora biti prisutna u našoj sredini. Pa dobro, ali ja ne mogu nikada pričati ono što žele ljudi da čuju, zato što oni su navikli na moje tamne prognoze i navikli su na istinu i na suštinu. Tako će biti, tako će biti. Ja nekada volim da pričam vedre teme i počinjem evo danas ovu nedelju da kažemo sa vedrom temom. Zato što želim ljudima, prevashodno i u današnje vremene ljudima su jako su napeti, jako je teška situacija. Pod stresom i jedno čekaju da čuju makar malo lepih stvari, što ono malo može da nas zadovolji u ovim blesnim, da kažemo, i teškim vremenima. A to i mi donosimo ovoga jutra i evo, idealno je vreme kada ste već pomenuli prognozu vašu i tako dalje, da pričamo malo o fudbalu. Ja znam da ste vi neko ko vrlo vatreno prati ovo svetsko prvenstvo i ovaj mundijal, bilo je i tu prognoza koje su bile vrlo uspešne sa vaše strane. Ja sam pričala se mi čak i kroz moje emisije, ljudi koji su me mogli razumeti, razumili su me prvo, mi jako bilo teško što sam znala da naša zemlja neće proći. Što se tiče, ja duže vremena neću da pratim fudbal, pratila sam najviše radi sine dok je bio aktivan u svemu tome. I moram da kažem da ga ovi putem... Dok se sin bavio fudbalom, je li tako? Sin je bio u fudbalu već duže vremena, srećna, eto, nesrećna okolnost, malo izrastena ta situacija, ali sad igra rekreativno kad god može, uvek piči. Pa, da kažemo da ja... I da li ste znali sliče da Maroko... Pa pobedit će, što se kaže, već oni koji su pobedili. Na mlađima svet ostaje. Ovo će se sada dvostruko protumačiti, pa ću da kažu da li je to Francuska koja ima kud i kamo mlađe igrače ili je to Messi koji je 87. godište i da li će ta utakmica biti jako napeta. Hoće, Boga mi, do kraja. Ja bih volila da Argentina prođe, jer Argentinu obožavam i pogotovo što bih želela da on bude pobednik u celoj toj priči. Francuska je prošla 2018. godine i kada ste me građani pitali jednom prilikom da li je Marina isto, pa ne može 2018. kada je bio Saturn u Jarcu, sad je u znaku Vodolije da bude išta isto. Jedino što će biti jako napet utakmice do samog kraja. A krajnji ishod, rekli ste, će biti... Pa ja sam samo rekla krajnji ishod, ali ne volim da pričam taj krajnji ishod. Ne volim da kažem. Ali biće napeto i sve navijače. Neću da kažem taj krajnji ishod, zato što ja sam u prethodnom putu, kad sam pričala kroz moju emisiju, doživite od građana komentare, pa to sam ja znao i znala, pa da si znao što ti to nisi rekao. Znači, neću da se niko kiti mojim znanjem i mojim perijem, ali hoću da kažem, na mlađima sve to ostaje, a ljudi će to razumeti, ali ja bi najviše volela da Messi pobedi i da barem u jednoj da kažemo, pa to je njegov završetak karijere, 35 godina. A danas je inače u 16 časova jako težak aspekt na nebu. Mesec je u znaku Vage, što moram da kažem, a Venera je u Jarcu, tako da za oba kluba možeš misliti koje će tu biti iznenađenja na raznim poljima, koliko će to za oba dva kluba biti jako jedna do zadnjeg trenutka napeta situacija, da niko nikome neće moći da popusti. I opet kažem, želela bi da pobede oni koji su pobedili pre 30 godina. Hvala vam najlepše i eto, bit će jedna... Da pozdravimo gledalci, da im poželimo srećan dan, danas i sutra i u naredne vreme. Dečici da vežu noge, je li tako? Pa moraju da vežu, dečici su danas, da vežu roditelje obavezno da bi dobili poklone i nešto što se kaže... Pa čak i mi malo stariji da se vratimo u to lepo vremena, kako da ne? Mogli bi pravo da ti kažem najiskreniju što da ne... Ali ajmo zajedno da poželimo s njima sve najbolje u današnjem danu. I u današnjoj sreći, ovi svi koji se klade na Francusko, pa neka se klade, eto. Marina, hvala vam najljepše na ovom gostovanju, na lepim temama i na tome što smo vedro i pozitivno počeli ovo jutro. I ja želim da u takvom duhu i takvoj atmosferi prođe ceo ovaj dan i dani koji nam dolaze, a vama još jednom najljepše. Ja mislim se malo ovako, po neke stvari već su ljudi ukapirali što sam ja s ovim tela da kažem, ali neka bude kako bude. Hvala vam još jednom najljepše. Hvala i vam. Draga Marina Tomašević, vizionar, bila je moj gost ovoga jutra. Idemo na kratku vremensku prognozu, a nakon toga vraćamo se u studiju i nastavljamo razgovor.